Dragi gledalci, zadovoljstvo mi je što ćemo večeras pričati na temu poštovanja i tim povodom sa nama Anđelka Kolarević, psihijatar i psihoterapeut. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče. Evo, Tatjana, kao što sam rekla, zanimljiva tema, poštovanje. Kako nastaje poštovanje? Da li imamo možda korene u detinjstvu ili to instinktivno radimo? Kako nastaje? Poštovanje se stiče kroz pouzdanje u drugu osobu i posvećenost druge osobe, odnosno roditelja, nama. To je jedan proces koji traje tokom odrastanja, odnosno pre svega za prvih 18 meseci života, gde mi pre svega imamo bebe, ili mi, na kraju krajeva, mi kao odrasle osobe, imamo to dete u nama i deca jednostavno steknu utisak da je mama tu kad treba i da radi ono što treba. To je zapravo definicija, najkraća definicija pouzdanosti i posvećenosti. Tako da poštovanje izlazi iz pouzdanosti, posvećenosti, ali to zapravo još uvijek nije poštovanje. Dobro. Poštovanje je zapravo, ove dve odrednice su definicija za nešto što se zove poverenje. I poštovanje proizilazi iz poverenja. Ali imamo poštovanje, eto kada gledamo, nekako mi se čini da je sve manje i manje među ljudima. Poštujemo drugu stranu, možda mi mislimo da poštujemo, u stvari to nije tako. Da, pa rekla sam ovu pouzdanost. Zapravo mi, sama pouzdanost u druge ljude, nekako kao da nismo ni mi samo pouzdani, ali niti smo pouzdani u druge osobe, ali nismo ni posvećeni, a to je zapravo da možemo da verujemo da će neko da nam nešto uradi, da će da se drži dogovora. Jer poštovati te profesionalne, bračne, društvene, bilo koje dogovore zapravo jeste važno i trebamo da ih poštujemo i nekada se jako poštuje dogovor. Naprimjer, dogovor između supružnika ili između devojke i mladića, kaže pa ja sam joj obećao nešto. A zapravo sada više nema tog obećanja. Znači, kao da si izgubilo ta reč obećanje, a zapravo to je poštovanje dogovora, ugovora, ono što smo se dogovorili i ono što smo se odredili. Tako je. E sad, s obzirom na to da poštovanje nas ne košta ništa, možemo ga davati u neograničenim količinama, ali da li može da dođe do nekog negativnog ishoda? Mi prosto očekujemo da će nam biti uzvraćeno isto koliko mi dajemo. Dešava se da možda očekujemo te druge strane da nas ispoštuje, a to se ne desi. Zašto se to uopšte događa? To je očigledno da mi nismo dobro procenili pre svega kome smo dali poštovanje. A s druge strane, možda ono što, kako naš narod kaže, nismo to dali, nego smo prodali. I zapravo očekivali smo više nego zaista što je taj čovjek spreman da nam da, omogući, možda nije sposoban da nam da ono što mi očekujemo. I zapravo drugi ljudi i nisu tu da nam nešto daju. Oni su tu da postoje pored nas, da jednostavno imamo jedan fini i lepi odnos. Poštovanje može da bude emocija, kao emocija, osjećam poštovanje prema vama, ali zapravo je i odnos između dvoje ljudi u kome se mi nekako znamo i sigurni smo u to da će taj drugi da se drži dogovora, da će taj drugi da bude tu kada mi treba i ja za njega isto. Znači, jedan dvosmeran proces. Ja trebam isto da budem za tu drugu osobu tu i ja trebam da budem, da uradim ono što se od mene očekuje. Ljudi često zaborave dogovore i onda zaborave da oni nisu nešto uradili, a očekuju od drugog. Ili kažu, pa ja sam njemu dao pre 2 godine nešto. Mislim, da. Prosto... Tačno. A koliko karakter igra važnu ulogu u svemu tamo? Pa mnogo, zato što kažem da uopšte poverenje je osnova poštovanja i ako ne izradimo poverenje u roditelje i ako nam je to neka slaba tačka i mesto na koje se stalno vraćamo u toku života, onda ćemo mi stalno da testiramo poverenje tako što ćemo zapravo da preterujemo zahtjevima i u toj nekoj zavisničkoj poziciji prema drugim ljudima. Drugi će nam biti važni samo da nekako izguramo to poverenje i da najzad steknemo to poverenje, ali to uvijek radimo na neki pogrešan način, nekako na jedan patološki način u kome povređujemo i sebe i druge. Jasno. E sad me zanima, kada govorimo o poštovanju, koja je uloga poštovanja u partnerskim odnosima, a koja u prijateljskim? Razlikuje se sigurno? Pa, razlikuje se možda samo što je nekako drugačije nekako izgleda, oboje na nekim drugačijim emocijama, ali ne u smislu da se razlikuje poštovanje, kažem, u osnovi je samopouzdanje, pouzdanje, samopoverenje i poverenje.
i ako mi poštujemo sebe, ja verujem da ćemo onda poštovati i našeg partnera i našeg prijatelja. U partnerskoj relaciji tu imamo i tu jednu romantičnu nit koja se provlači kroz naše odnose, tako da je zahtev, čini mi se, za poštovanje možda i veći kod partnera nego kod prijatelja. Jer prijatelji su nekako blaži, tolerantniji, nisu toliko okupirani nama, a koliko smo mi ili mi njima, koliko smo mi ili naš partner okupirani nama. Jasno. E sad, htjela bih da spomenemo te loše odnose između partnera. Često se dešava da dolazi, je li tako, do samozavaravanja? I da se ostaje u toj vezi bez obzira na sve. Da li to iz straha? Plašimo se da ostanemo sami ili šta je problem? Da, najčešći strah je da budemo sami, da budemo odbačeni. To je zapravo, naročito kod onih ljudi koji imaju te zavisničke odnose između sebi partnera, odnosno razvili su takve odnose još od malena kad su bili bebe, jer nisu postigli optimalnu, nisu naučili da postignu optimalnu distancu između sebe i roditelja. Roditeljski zadatak je pre svega da privuče svoje dete sebi, pa onda da ga polako pušta. I ako, a naravno da roditelji ne mogu baš uvek da budu i stalno tu za dete, zbog toga je jako važna uloga i oca. Danas sam baš imala jednu zanimljivu terapiju u kome se pominje majka, ali tu je i otac. Znači, majka mora da ima svoje fiziološke potrebe, mora da izađe, mora da se okupa, i neko mora da bude tu i pored majke da pruži to poverenje detetu. I zapravo dete tada stekne poverenje ili nepoverenje. I kroz život ide kroz nepoverenje, ali stalno težeći da ostvari to poverenje. Nekako potvrđujući svoje stavove da zaslužuje nepoverenje, bira pogrešne partnere i izgrađuje zavisničke odnose. I onda zapravo sve uradi da otera svog partnera, iako misli da je zapravo taj partner, ne znam, ovakav, onakav. Prvo izbor partnera je, da kažem, pogrešan, a onda sve uradi da nepogrešivo uradi da ode partner. Eventualno samim izborom, ništa ne mora sama osoba da uradi, ali samim izborom. A kasnije nekako sve uradi da se vrati partner. I onda u tom trenutku se ponovo osjeća nekako moćno i sigurno i srećno za neki period i onda sve ponovo. Jasno, da. A jel postoji način kako da zadobijemo poštovanje drugih? Da bi zadobili poštovanje, mi pre svega moramo da razvijemo samopouzdanje. A samopouzdanje zavisi od našeg samouvažavanja i našeg samopoštovanja. Samopoštovanje se nekako stiče kroz život i kroz prihvatanje svog sobstvenog života, kakvog smo ga mi izgradili i da jednostavno ga volimo, da ga prihvatimo, da kažem još što sam dobro ovo uradila, ja sam to i to, ali bez gordosti i bez narcizma, jer i to je znak, onda bi to bio znak neke inferiornosti i to nije znak poštovanja sebe. Kada mi optimalno sebe poštujemo, kada poštujemo svoje potrebe, kada poštujemo svoje želje, kada poštujemo svoje ambicije, a sa druge strane uvažavamo sve svoje osobine i dobre i da kažemo i loše i uvažavamo sve svoje sposobnosti, onda nemamo problem da poštujemo druge ljude. Prosto se nekako to samo desi. Tako je. Treba da poštujemo prvo sebe, pa druge i da bi nas poštovali na kraju krajeva. Anđelka, hvala vam puno što ste večeras bili sa nami, što smo pričali o ovoj divnoj temi. Uvek se radujem kad dođete u Art magazin. Ja isto, hvala. Ja se nadam da se vidimo i nekom drugom prilikom. Hvala.